Idemo kod Barbie Afrike na promociju njene nove pesme, tako da se spremamo zajedno. Džaba džaba zoveš nju, kad sam ti je na foriju. Sad kad sam vam na foriju, idem da perem kosu. Oprala sam kosu, naravno je morala da mi izađe ogromna bubuljica, sušim kosu i vezujem visoki rep i stavljam umetak. A oblačim ovu prelepu haljinicu, ostanite do kraja da vidite kako mi stoji. Ona je sa Instagram stranice Piccolino Collection, ostavit ću vam u opisu. Javljam vam se kad uradim šminku i frizuru. Evo je šminka i frizura, vezala sam rep, sad ću da obučem haljinu. Evo je haljina, znači bruka, top, top. Obuvam štikle crne, obične iz Zare. Stavljam ovu premoćnu ogrlicu koja je kao zmija i prelepo se sija. Prskam ovaj parfem. E sad ne znam da li da ponesem samo ovaj novčanik veliki kao torbi.